Anabela Atijas i Marko Miljković mesecima nisu bili u dobrim odnosima otkako je njena čerka Luna Đogani stupila u vezu sa sadašnjim mužem, ali sve se promenilo kada je dobila unuku. O njihovom odnosu se puno spekulisalo, a pevačica je sada otkrila pravu istinu o tome da li su i dalje u neprijateljskim odnosima ili su konačno prešli preko svega iz prošlosti. Valjda se može zaključiti da je sve korektno, izabrali smo oboje ljubav prema Luni i Miji, rekla je Anabela, koja ne krije koliko uživa otkako je postala baka i Mija joj je sada centar sveta. To nikako ne propuštam i o tome najviše uživam. Kada sam s njom, bukvalno se ni sa čim drugim ne bavim, samo s njom. Potpuno sam joj posvećena, po ceo dan se nešto izmotavam, skačem, ljuljam se, čak sam nedavno i pala sa ljuljaške u tom zanosu, rekla je. Podetinjim potpuno, ona je toliko slatka i toliko ispoljava tu sreću na jedan predivan način i onda mi sve i svašta radimo da izazovemo to kod nje, jer je preslatka kada je srećna, otkrila je pevačica.